Ovih dana radimo na izradi plana za 2019. godinu, ali naravno mi smo sa radom počeli još nakon Božića. Veliki broj tribina i predavanja smo mi već održali na terenu. Zastupljeni smo u svim opštinama. Evo do sada, eto da se držimo nekih brojki, do sada smo održali 20 predavanja na nivou okruga i održali smo 19 tribina gde smo promovisali mere agrarne politike i registracije gazdinstava, obzirom da je to bilo aktuelno i još uvek je. A što se tiče prošle godine, eto, 110 predavanja je bilo u toku prošle godine, znači za 2018. godinu Poljoprivredna stručna služba je održala na terenu 110 predavanja. Održali smo 88 tribina, održali smo 50 radionica na terenu, posetili smo 30 puta ogledna gazdinstva gde smo sa istaknutim proizvođačima posetili ta ogledna gazdinstva koja primenjuju dobru poljoprivrednu praksu i koja imaju uspešnost u poslovanju, da vide kako se to i na koji način radi. Mi naravno sa predavanjima nastavljamo, obzirom da smo tu oko cifre 20, nastavljamo do kraja godine, ima još puno posla, a naravno bit će još puno tribina, obzirom da je i sam pomoćnik ministra najavio da se sada upravo i definišu i pravilnici i uredbe koji će biti u službenim glasnicima objavljivani u narednom periodu. Kako je posećenost tribina? Kako se recimo one organizuju i na kraju krajeva kada napravite analizu, da li ste zadovoljni upravo svim tim vašim poslom koji ste uradili i imali recimo problema oko primene i uredbi i recimo oko registracije gazdinstava i tako dalje? Pa mi smo im zastupljeni non stop i na terenu, a i obavezno, obzirom da je sedmoro savjetodavaca, uvek imamo i dežurstvo u službi, tako da smo mi na raspolaganju njima i u službi za popunjavanje tih obrazaca i naravno dajemo razne instrukcije kako i na koji način da se to uradi, tako da smo im dostupni i oni nemaju tih problema. Naravno imaju i naše brojeve telefona, tako da možemo uvek da se konsultujemo i da se dogovorimo sa njima i da im pripomognemo. Tako da oni nemaju problem sa tim, a što se tiče primenjivanja naših saveta i svako iz svoje oblasti na svakom predavanju, znači bude i po 2-3 predavača i 4 i 5, zavisno od skupa koji organizujemo toga dana. Evo upravo danas ćemo održati u opštini Bela Palanka, znači u Domu kulture, jedno predavanje. Oni su se interesovali za dva voćara, za dve razne različite voćne vrste, interesovali su se za oblast prerade i interesovali su se za prihranu pšenice, tako da mi na nivou službe pravimo organizaciju ko će biti toga dana predavači i svako od nas ima svoju prezentaciju na tu određenu temu.